Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Da li se sećate čuvene pesme Đorđa Balaševića "Devojka sa čardaš nogama"? Stih iz pesme koji glasi "Baš u inat babarogama" bio je inspiracija da se jedno seosko turističko domaćinstvo u okolini Mladenovca baš tako i nazove. Prema čemu inat i ko su babaroge i zbog čega vredi posetiti dragulju ruralnog turizma baš u inat babarogama, pogledajte u današnjoj epizodi emisije Lepše od Pariza. Uživajte u minutima koji slede. Za one koji dolaze iz Beograda, najkraći pravac do današnjeg domaćinstva vodi autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja Mali Požarevac. Dalje pratite pravac koji vodi ka Mladenovcu i u nastavku ka Banji Selters, da bi na raskrsnici kod Banje koristili označeno skretanje u desno ka selu Koraćica. Posle 4,5 kilometra naići ćete na oznaku u levo za današnje odredište, a posle još kilometar vožnje stići ćete na današnji cilj. Udaljenost od centra prestonice je samo 57 km, što je oko 50 minuta vožnje. Do današnjeg domaćinstva, krajnje upečatljivog naziva, stigli smo iz centra Beograda za samo 42 minuta i 37 sekundi. Doduše, danas je neradni dan. Dragi domaćini etno sela baš u inat babarogama, dobar dan vam želim. Dobar dan. U svim našim putešestvima u prethodne 3 godine nismo naišli na domaćinstvo ovako intrigantnog naziva, baš u inat babarogama. A sa nama je ovde domaćica Branislava. Pa eto, odmah na početku sjajna prilika da nam ispričate kako ste došli na tu ideju i da nam predstavite vaše saradnike. Znala sam da će to biti prvo pitanje. Jel tako? Obožavam Balaševića, ali baš u inat babarogama naziv je došao iz nečeg drugog. To je u inat, pošto sam provela jako puno, 20 nešto godina u Torontu, gdje je život jako brz, prebrz. Nema vremena za uživanje, nema vremena za domaću hranu, za druženje, za kafe, za prirodu. Tako da to je baš u inat tome svemu tamo. Dakle, u čast ovog mira ovde. Upravo. Tome doprinose i vaši najbliži saradnici oko vas. Tako je. Hoćete da nam ih predstavite? Moj saradnik Željko Živanović, Dragan Dubonjac, Žaklina Petrović i Marijana Živanović. To je ono što je pravi seoski turizam. Da. Niko ne može sam. Ne, to... Mnogo je bolje kad se ljudi udruže u nečemu što vole. Onda je sve lakše. Da. Primećujem da u Torontu niste zaboravili pravila tradicionalne srpske dobrodošlice. Naravno. Kako izgleda dobrodošlica u inat babarogama? Evo, ovdje imamo domaće slatko od dunja sa orasima, domaću rakiju koju proizvodi Podrum Živanović i džem od šipka, domaći naravno. Ne može bolje. Dunjama ste me kupili na prvu. Prvo ću slatko, ali ovde nisu samo dunje. Ima i oraha. Da. Znate kako mladi u Beogradu kažu kad nešto valja. Kida. Prije i nama u godinama zbog oraha. Jel tako, Željko? 50.
Dobro je, tu smo negde. Tu smo. 70 i neko. Uz Dunju ide šljiva. Šljiva. Da nazdravimo za početak ovog današnjeg druženja. Domaćice? Naravno. Ostali ne piju dok rade. Uzdravlje. Uzdravlje. Samo mogu da poželim podrumu Živanović da nastavi ovako da radi. Svaka čast. Hoćemo da pređemo na upoznavanje sa smeštajem. Dobro. Objekti su iza nas i čekaju nas. Pratimo vas. Vaši. Domaćinstvo posjeduje 4 objekta koja su istog izgleda. Deluju jako ljupko, pa bih zamolio vas, Željko, kao nekog ko ih je gradio, da mi kažete nešto više o njima. Ovo sve što vidite ovdje gradio moj tim, a celu kreaciju i idejni projekat odradila je Branislava, pošto je ona umetnička duša i ima stila za te stvari, a u principu urađeno je etno varijanta u modernom stilu. Da se suprotnosti pomire. To narodu najviše prija. Lakše se održava higijena, prijatnije, lakše se hladi, lakše se greje. Rađeno od prirodnih materijala, kamena, cigle, drveta, neizbežnog. Branislava, sa ukusom koncipiranim detaljima, vidi se da ste umetnička duša. Ja sam uspjela da spojim turizam koji sam inače završila sa mojom najvećom ljubavlju, to je slika, boja, četkica, drvo. A ovde ima inspiracije na pretek. Upravo. Što više gledam kako je s polja, sve više želim da vidim kako ste skockali interijer. Baš. Pre nego što uđemo, da napomenemo da svaki objekat ima svoju terasu. Tako je. Terasa je smišljena u svrhe da kad se gost ujutru probudi, kad izađe na terasu, kad se protegne, kad poželi kafu, dobije ovdje na terasi, po potrebi doručak kako mu Divno. to odgovara i osjeća se kao u svojoj kući. Šta više od toga? Šta više od toga? Za početak. Za početak. Hajmo unutra. Domaćice, pa stvarno ste uložili maksimum svog talenta i kreativnosti u izgled unutrašnjosti. To mi je drago. Tako ste dobro kombinovali materijale i boje. A tek smo kod čajne kuhinje. To je bila ideja da gosti mogu da popiju kafu ujutru, da ne moraju da se miješaju sa drugim gostima, da koriste mini frižider, da pojedu možda doručak ovdje, da ne moraju da idu u restoran. Imaju sve potrebno posuđe za to. Da, mi uvijek izađemo u susret na zahtjev gosta, šta god se oni požele, mi ispunjavamo želje ovdje. Ovo je onako, što bi rekli, basic, da jutro ne moraš da... Da juriš. Da. Tu nam je i bračni krevet sa ovom koloritnom posteljinom. Da li su sve smeštene jedinice iste veličine? 3 su približno velike, slično uređene, ali svaka je na svoj način. Pokušala sam sa svojim detaljima umjetničkim da malo razbijem monotoniju. Vidim majnser, dasku. Da li su ovo takođe vaši radovi? To su moji radovi, da. Primetio sam po veselim motivima živih boja. Gostima je uživanje kada se probude i vide sve šareno oko sebe. Ja se uvijek trudim da bojama ljudima uljepšam prvo sebi, pa onda svima drugima. Odlično ste uskladili i druge detalje poput ove slike. Dizajna jastuka. Stvarno bravo. Hvala vam. Dopada mi se što ste ostavili ovaj zid sa ciglama. Trudili smo se da bude onako rustično, etno, ali da zadovoljava sve ono što savremenom čovjeku treba, uključujući kablovsku televiziju, internet koji ne prekida. I naravno klima. I naravno grijanje, hlađenje. Ako je uopšte potrebno zbog dobre izolacije. Ovo je zapravo idealno za mlade parove. Slažem. Pogotovo one sveže zaljubljene. Da gvirnemo i u kupatilo. Dobro. Ni kupatilo niste zapostavili u dizajnu. Tu je sve šta nam treba. Duš kabina, svaka kućica ima svoj odvojen bojler. Nisu preveliki, ali su jako komfortni. Da. To je umeće napraviti. Kako se grejete zimi? Grejemo se na ove invertor klime. Izolacija u kućama je tako dobro urađena da je zimi toplo, a ljeti hladno, čak bez klime. Hoćemo da pokažemo gledalcima i drugi objekat. Baš. Ovde smo sa crvenih prešli u zelene tonove. Tu je isto bračni krevet kao u prethodnom apartmanu. A za ovu sliku na zidu rekao bih da znam ko je autor. Znači, već me prepoznajete. Imate prepoznatljiv stil.
Da. Ponavljaju se određeni motivi i spektar boja. I ovaj abažur je vaših ruku delo. Meni je drago da me prepoznajete već. Zelena kuća je istovetna sa sadržajima kao i crvena. Bračni krevet, čajna kuhinja, mini frižider. Kupatilo isto ima primese zelenih nijansi, gde su gostima obezbeđena neka sredstva. Mi obezbedimo, osnovne one šampone, sapune, opet kažem, ispunjavamo želje gostiju. Sredstva za higijenu ne moraju da se nose. Da li apartmane zovete po bojama koje vladaju njima? Da, to je nekako ispalo slučajno, spontano, pošto sam naravno farbala sva vrata, onda je bilo, ajde, ovo je crvena, zelena, plava, ali ova četvrta koja je najveća, ona je Ivica i Marica, ne znam zašto, ali tako je bilo od prvog dana, iz neke šale i ostalo je tako. Ovde je već morski šmek. Sad smo u plavoj, da. Karirane plave zavesice, detalji u kupatilu, more u Srbiji. Da. Nema greške. I opet vaši umetnički detalji. Mora. Na aranžiranju ovog apartmana još uvek radite. Ovo je definitivno fali malo detalja, ali to je samo što nije. Njega ste, pretpostavljam, poslednjeg izgradili. Ovo je posljednja završena kućica. Malo je veća po kvadraturi od ove dvije prošle. Kreveti su isti, znači za par, za dvoje. Isti način grejanja. Sve je isto, da. Kupatilo je isto, s tim što se nadovezuju pločice iz dnevnog dela. To je razlika u odnosu na prošle dvije kućice. Ipak su lakše za održavanje. To smo malo ali meni je drvo jako važno, ali eto u zadnjoj kući smo odlučili da idemo s pločicama zbog lakšeg održavanja i zbog higijene. Evo nas ispred kućice Ivica i Marica. Samo da nas ne čeka bakica s kotlom. Daleko bilo. Kad smo pričali, rekli ste mi da vam je ova kućica najdraža. Zašto? Pa, zbog interijera i nekih detalja koji su u njoj malo drugčiji nego u drugim. Ona je apsolutno vaš rukopis. I sad već je vrijeme da se još doradi, ali sam malo razbacana između kuhinje, farbanja, četki, kolača i ostalog. Znači, uključena sam u sve pore. Domaćinstva, da. Gledajući ovaj vaš opus, rekao bih da ste dete cveća. Hip. Moglo bi se reći, da. Ili što bi danas rekli, boho. Ima tu nešto. Ima. I evo nas u gostima kod Ivice i Marice. Ova kuća je nekako sublimat prethodne tri. Umešane su sve boje. Ovde imamo i trpezariju. Sto je takav da verujem da je milina jesti za njim. To je jedan stari sto koji sam ja zatekla kad smo svojevremeno kupili ovo imanje. I onda sam ga preradila, obradila, naravno opet cvijeće. Kraj stola je čajna kuhinja. Sa frižiderom, posuđem. Malo veća od prošlih. Krevet je prilično prostran, a pored njega je i jedan singl. Ovo je bračni krevet koji je veći od ovih drugih. Oni su po 1,40 m, ovo je 1,60 m, tako je to važna informacija uopšte. I jedan samac. Dakle, za roditelje s detetom. Ili neko manje društvo. I ovde kupatilo prati ceo vizualni koncept. A iznad kreveta još jedno domaćicino remek delo. Dragi gledaoci, ako ste mislili da je to sve, prevarili ste se. Ovo domaćinstvo ima i apartmane iznad restorana. Da ih obiđemo, oni su najekskluzivniji. Da. Ispred sobe je predsoblje. Tako je. Jako je ušuškano, intimnog svetla. Tako je. Da li gosti nekada borave ovde? Kako da ne, to je kutak za nekoga ko hoće malo da se osami, da se skloni, da pročita neku knjigu. Sjajno. I gosti ga često koriste. Da pogledamo prvu od dve spavaće sobe. Proveren spoj. Drvo, cigla, domaća radinost i vaša umetnost. Da. Ne mogu da procenim da li su ovo bračni kreveti ili nisu. Mi ovo računamo u samačke, ali su veći od onih običnih, tako da gosti to baš vole. Verujem da cene. Cene, da. Da mogu da se baškare. Primećujem da ovaj apartman ima nešto važno, a nema nešto što nam ni ne treba na ovakvom odmoru. Ima grejanje, a nema televizor. To nije slučajno. Napravili smo namjerno apartman bez televizora u sobama. Ja prva ne volim da imam televizor u spavaćoj sobi. Tako da gosti koji koriste ovaj apartman za 5 osoba mogu da koriste televizor u restoranskom dijelu. Zato imaju ogledalo, da upoznaju sebe i sopstvenu realnost. Da. Ovo je trokrevetna soba. Dakle, ukupno 5 ljudi može da boravi u ovom delu. Tačno, da. Ova je malo manja, ali ima 3 kreveta. Nema baš logike, ali tako je. Može i više ako su gosti lako sklopljivi.
Enterijer ne zaostaje u odnosu na ostale apartmane. Kupatilo je isto kao u drugim, ali da pokažemo. Da, kupatila su prilično pravljena na sličan način i ovo je jedno kupatilo za 2 sobe, što je u stvari predviđeno za familije, porodice s djecom. Uz drvo ste stavili ovu keramiku koja ga imitira. Da. Vidi se to umetničko razmišljanje. Da mi odate posle gde ste našli pločice. Mnogo ljudi pita, da. Domaćine Željko, napravili ste nešto što je skockano po svačijoj meri, a pogotovo za one iz grada željne bega u mir i tišinu. Kao nekog ko je zadužen za cene, da vas pitam koliko košta boravak u ovom svetu umetnosti i prirode. Pa evo ovako, cena smeštaja je 40 € po osobi. Gosti koji su u smeštaju imaju korišćenje bazena besplatno, a što se tiče cena hrane i pića je dosta jeftinije od Beograda, mogu reći. Eto. Jeste. Meni je a la carte. I meni je a la carte. Znači, u pitanju su domaće jela. Naprimjer, doručak nam je bitna stvar što ne postoji ograničenje od 9 do 12, nego je doručak kad se probudite. Super. Znači, po želji sve je to tako. Takođe, ako se gostu jede nešto određeno i tu izlazite u susret. To ćete i da dobijete, tako. Da li imate neke popuste za duži boravak? Postoji ta varijanta, znači popust dogovaramo na licu mesta. Svako ko duže malo boravi, svakako ima neke popuste. Radite cele godine. Imate i internet i televiziju. Verujem da ovde nema kome se ne dopada, ali ko su vam najčešći tipovi turista? Najčešći gosti su porodični ljudi mahom iz Beograda. Znači, oni se ovde dobro osjećaju, dođu s decom, uživaju 2 dana koliko traje vikend, uvek zadovoljni odlaze, postajemo prijatelji odmah posle prvog dolaska. U buduće, eto, kad dođu kao u svoju kuću, što je mnogo bitno. To je kvalitetan seoski turizam. To je seoski turizam. Odlična najava za gastronomski deo domaćinstva baš u inat Babarogama. Piše Milina kuhinja. Moja mama je bila Milana i pošto sam sve svoje kulinarske sposobnosti stekla od nje, to je, eto, po njoj nazvana kuhinja. Ponovo primećujem neke morske primese, kao neka razglednica sa Santorinija. To je to. Bilo je komentara da je ovako šumadijsko-grčki stil. U objektu iza vas nastaje sva magija ovdašnjih ukusa. Tu se spremaju sva jela. Kako je osmišljen jelovnik? Da li su to recepti iz ovog kraja? Naravno. Ne može da se ne umiješa nešto. Ja sam većinu života provela u Bosni, tako da moramo malo da ubacimo neke pite i tako to, da se pomiješamo sa šumadijskim stilom, ali uglavnom je zasnovano na lokalnoj kuhinji, zašto je zadužen Željko Živanović, koji je glavni direktor kuhinje, glavni i odgovorni. Željko, domaćica nam je rekla da ste vi glavni i odgovorni u kuhinji. Šta nam spremate? Evo, danas ćemo da napravimo jedan teleći sač. Meso je pripremljeno već i usoljeno i spremno za pečenje. Sad još krompir malo da začinimo. Evo, ovo je sveži onaj šareni biber. Najbolji. Pravi. Ono što je najvažnije, stavljate pravu teletinu. Ovo je prava teletina, nije junetina, nije govedina, nego teletina, da. Nema bolje. A važna je i posuda u kojoj se sprema. Posuđe bi bilo idealno ako može da bude ova zemljana posuda. Šerpa ili već kako je zovemo. Po pečatu vidim da nije bilo koja, nego iz Zlakuse. Zlakuse, da. Sada bi trebalo da ovo meso prelijemo vrelim uljem da bi stvorili jednu koru koja će da čuva saft iz njega. Aha, da ga zaštiti. Da ga zaštiti, da ostanu svi sokovi unutra, da bude mekano i sočno. To ćemo isto da uradimo iz druge strane. Već se osjeća miris. Već miris radi, da. Iako nije ni krenulo. Pored vas su jela koja gosti mogu da probaju kod vas. Vidim prebranac. Pa su prebranac, imamo gulaš. Gulaš? Da. Ovog puta je juneći gulaš. Nismo bili u lovu. Jasno. A da je proleće uveliko stiglo, govori sveže povrće na stolu. Paradajz, rotkva, mladi luk, krastavac, salata. To je trenutno što se može naći. Nosimo sač na pečenje. Ovde već nešto ima.
Evo ovdje imamo pitu koja je pečena u saču. Sad će da vidimo, ona je gotova i može da se skine. Divno. A umjesto nje na sač ide meso. Sad ćemo mi to da spustimo, pa ćemo vatru naravno da pojačamo. Šta biste vi rekli da je suština u spremanju sača? Suština sača je u tome što je to meso, može se reći, polukuvano, polupečeno. Suština svega je da zadrži tu svoju sočnost i mekoću, naravno sa ukusa začinima i pokazao se kao dobar specijalitet. Koliko dugo se sprema? Pa ovaj će se spremati od 2,5 do 3 sata. Kad dođete, dobijate sveže, gotovo, nikad se ne podgreva, ono što spremimo tog dana, to je to i ne izostaje kvalitet. Dobro, svaka čast. Željko, doveli ste nas u restoranski deo. Kakav je njegov kapacitet? Kapacitet restorana je sa baštom oko 60 sedećih mesta. Kuhinja je naša regionalna, tradicionalna kuhinja sa ovih prostora, isključivo na domaćinski način kao kod kuće. Sve što koristimo u pripremi se kupuje na ovim prostorima od proizvođača lokalnih. Trudimo se da bude baš ta atmosfera, ta topla atmosfera. Kamin? Kamin zimi neizbežan, znači uživancija da ne odeš odavde. Koliko je dobro i lepo. I sve ovo ostalo, eto, liči na neku planinsku, seosku kuću. Vi ste skromni, ali moramo da vas pohvalimo za sva ova priznanja za vašu rakiju. Jeste, to su priznanja za pića koje ja proizvodim. Evo medalje, evo diplome, ima ih još, ali nismo mogli sve da ih stavimo. Znači, to je nagrada za dugogodišnji rad i trud i pokazalo se da ima efekt. Još jednom bravo za Podrum Živanović. Branislava, na domaćinstvu imate i voćnjak koji može da bude vrlo interesantan gostima. Šta ih je oduševilo? Znači, ovdje imamo dunje, kajsije, trešnju, krušku, orah i to. Na početku meni to nekako nije ni palo na pamet da bi to goste moglo toliko da oduševi, da krenu s bazena i naberu kruške i jabuke i jedu u neograničenim količinama. Čak su nosili kući. Jer toga je ovdje u izobilju. Tako da to je bilo onako meni jedna divna stvar. Baš u inat babarogama u praksi. Da budem tih, jer ovde odmera jedan gost iz daleke Švedske. Kako je požuteo od Švedske, ali ovde će da mu se vrati boja. Uživa. Super su vam ove ljuljaške. Jeste, imamo ležaljke, ljuljaške. Još je proljeće tek krenulo, tako da bude toga puno više. Za ove kućice obezbijedimo stolove sa klupama, suncobranima, tako da sve je napravljeno za uživanje. Svaki ćošak je iskorišćen maksimalno. Apsolutno. God dag! Guten Tag. Hur mar du? Hier ist sehr gut. Željko, došli smo tik pre nego što će bazen biti napunjen. Koliko bazen znači za seosko turističko domaćinstvo? Pa eto, to je ovdje ključni sadržaj. Ljudi dolaze na opuštanje, posebno vikendom kad odmaraju. Znači, naš moto je sljedeći, da svaki gost ima svoju ležaljku, svoj suncobran, svoj stočić pored, kompletna usluga, da se izuživa, da se izodmara. Trudimo se da to držimo higijenu, što je najbitnije na bazenu. Znači, imamo jak sistem za filtriranje koji 4 puta u toku 24 sata okrene vodu. Sjajno. Svako jutro u 7 sati može se popije čaša vode iz njega, toliko je to čisto. Kapaciteta je 180 kubika vode, dimenzije su 15 puta 6. Imamo džakuzi kadu koja je u sastavu bazena. To je sveopšte uživanje za goste svih uzrasta, a sigurno najviše uživaju deca. U principu za decu nema druge zabave. Kad vide bazen, to je kraj. Željko, vi ste kao čovek odavde najkompetentniji da nam kažete šta ima u okolini da se poseti. Generalno, mi smo ovdje na nekoj sredini, na nekom raskršću Kosmaja i Aranđelovac Topola. Za Topolu svi znamo koliko je poznata stara prestolnica. Tamo uglavnom se svodi na vinarije, na vinograde, na oplenac i tako dalje, a tu je i Aranđelovac koji ima isto svoje, ima tu veliku Bukovičku banju koja je zanimljiva svakome. Orašac. Orašac, neizbežni. Uglavnom smo na tom prolazu gdje imamo sreće da svi koji pođu tamo svrate malo i kod nas. I obrnuto? Obrnuto imamo sad na ovoj našoj strani, da kažem, Kosmaj koji nije baš
onako kako treba jedna planina da bude. Pošto je blizu Beograda, trebalo bi bude još obogaćenija sadržajem, ali imamo znamenite manastire koji datiraju iz 14. veka, zadužbine despota Lazarevića. Tu su dva aktivna koja imaju svoje bratstvo, to su Tresije i Pavlovac. I imamo Kasteljan koji je u obnovi, koji je skoro otkopan i sad je u planu da se to radi, da se da oživi ponovo. Pavlovac je vrlo značajan iz vremena seobe Srba pod Čarnojevićem, gde je poslednju liturgiju odradio tu pre nego što će krenuti na put za Ugarsku. Imamo spomenik iz Drugog svjetskog rata koji ima veliki značaj za ove prostore i eto, šteta bi bilo samo što nemamo još jedan hotel malo veći, da privučemo još veći broj turista. Svi bismo lepo prošli u tom slučaju, ali Kosmaj spada više u onu izletničku planinu. Doći na dan, na dva, pošto je blizu Beograd, svima je to jednostavno i tu se priča završava. Branislava, dopustili ste nam da prisustujemo činu vašeg stvaranja novih cvetnih kreacija. Da li će ovo biti neka ograda? Još se ne zna. Zavisi od inspiracije u trenutku, ali vidim da uživate. Da. Ovo je vaš kutak. Ovde najviše uživate. Upravo tako. Jasno je da vas je za izgradnju samog domaćinstva inspirisalo ovo podneblje, ali nekako mi se čini da nećete tu stati jer ste kreativni i stalno pravite nešto novo. Nedavno sam primila kritiku od Željka. Kaže, od prošle godine nisi puno dodala. Da li je to dobro ili loše? Pa iz građevinskog fali još dosta. Ali baš ovakvih stvari. E sad, Branislava, dolazimo do ključnog pitanja. Zašto ste se vratili baš u ovaj deo Srbije? Baš na Kosmaj? Pa, posle 20 godina provedenih u Kanadi, rada, trke, frke i žurbe, ja sam posle 15 godina prvi put došla u Beograd, u Srbiju. I kad sam se vratila u Toronto, sam donijela odluku da ne želim više tamo da živim, da želim da se vratim. Želim da pričam srpski jezik, želim da uživam u našoj kuhinji, želim da uživam u druženju koje su ovdje potpuno drugčija nego u Kanadi. I tu odluku sam sprovela, što nije bilo nimalo lako. Međutim, nisam se pokajala. Čak sam iz Beograda preselila, sad i živim ovdje i uživam u svakom danu, može biti kiša, sunce. U svakom danu mi fali još bar 5-6 sati da bi postigla ono što bi želela. Dok ljudi odavde čeznu za tim zapadom. Ja se trudim i pričam. Mislim, ima tu pozitivnih strana, ali kad sabereš sve, mislim da je puno više negativni. Ovo što mi imamo ovdje, ljudi koji nisu živjeli u inostranstvu ne znaju da cijene. Željko, kao neko odavde, kako vi vidite sve ovo? Koliko ovo domaćinstvo znači za čitav kraj? U razgovorima sa gostima koji su nam do sad bili, kažu da retko sreću slične stvari. Znači, Kosmaj bi i još 2-3 ovakva objekta da ima, ne bi bilo viška. Eto, i to bi preporučio svima koji imaju neke ideje da rade. Slobodno neka prave, što nas je više, to bolje. To sam hteo da čujem. Vi niste konkurencija jedni drugima. Nikome nije, čak bi bilo bolje da nas ima više, da više mase okupimo, svima bi bilo lepo. Na to se nadovezuje priča koji su dalji potencijali za budućnost. Uvek nešto radite i dodajete, ali da li planirate nešto za povećanje poslovanja? Dopune radova uvijek ima, ja mislim da uvijek će da bude, ali eto neka od mojih ideja je da u naredne možda godinu, dvije, da se doda koja kućica, da se proširi smještajni kapacitet. Sad počinjemo sa radovima za Letnjikovac, gdje nam je trebao pokriveni prostor za barem 70 do 100 ljudi. U slučaju proslava, da ne gatamo hoće li kiša ili neće kiša. I naravno, ja bih želela, barem naredne 2-3 godine, da dodam još jedan bazen, jer je to onako stvarno velika, da ne kažem nije atrakcija, ali ljudi vole i radimo na tome, pošto kapacitet nije prevelik, da ljudi uživaju, da nije jedno na drugom, ograničen je broj ljudi na bazenu. Eto, to bi otprilike bilo to. Sad molim za jednu ekskluzivu od vas, Branislava. Da li možete da uporedite naše i kanadsko gostoljublje? Da ne postavljamo pitanje ko je bolji. Mi smo toliko drugčiji, da je nekako teško da se upoređuje. Mislim, ja volim red i zakon, ali tamo je previše sve to strogo, previše je u kalupu, da. To je jedna od stvari koja mene...
Domaćice Branislava piše ovde kafanica laganica. To je ta fora. Dakle, opuštena atmosfera. Jer jelovnik nije baš lagan. Ovde ima toliko šumadijskih specijaliteta. Stvarno ste se potrudili. Evo ga i stručnjak da nam kaže šta je sve na trpezi baš u inat Babarogama. A evo vidite, od svega ponešto. Pasulj, prebranac, gulaš, pita. Pita je iz komšiluka, to je iz Sarajeva, iz Bosne. Čuvena sarajevska. Salate, dimljena, mesa, slaninice, kobasice. Domaći sir. Domaći sir, domaća pugača. Eto, izvolite. I šta je ovo ispred nas? To je svinjski pauflek, spremljen na sličan način kao i sač, odnosno teletina. Jedno od mojih omiljenih jela. Al kako izgleda ova pogača? Hoćete da probate pogaču? Da počnemo sa njom. Baš. Da vidim. Joj, meni je žao da je pokvarim. Pa mora neko. Kad ste me naterali. Ajte, Željko, i vi, da ne budem jedini koji ruinira lepotu. I pogača pleni bojama. Kao sunce izgleda. Sunce, pa da. Meze standardno, tu nema greške, ali probao bih pitu koju sam video kad ste pravili. Pita pod sačem nije uobičajena. Nije uobičajeno ovdje, da. Kako je hrskava korica. Au, Na oko deluje sjajno, a boga mi i na ukus. Evo ruke oboma. Ovako nešto nisam još probao. I hrskava i mekana. Ima luka koliko treba. Mesa taman. Kore su ručno pravljene. To su ručno, da. Ne bi bilo ovako dobro. Ne može. Slično, ali nije ni blizu. Sačekajte još jedan griz da uzmem. Evo. Željko, zamolit ću vas da probam i zvezdu dana. Eto. Molim jedno parče mesa i malo krompira. Neko prošarano parče. I malo moče. Hvala. Možda ima, aj malo i moče. Može. Ode moja dijeta. Dok ne odvadimo meso, teško da moče prići. Ovo je bitan moment. Pravo meso. Može da se jede kašikom. Tako je. Topi se. Rekao bih da ni zubi ne trebaju. Kako ide nož kroz krompir? A ni krompir ne zaostaje. Vodite računa o spektru boja, a boga mi i o spektru ukusa. Spoj kulinarskog znanja, grnčarije i ljubavi pri spremanju hrane ne mogu da omanu. Svaka vam čast na trudu. Hvala vam. Hvala vam. Da ne zaboravimo gulaš, ali ne mogu sve da probam, razumite me. A mislili ste i kako da se zasladimo. Branislava, šta ste napravili? Ovo je torta od malina. Malina. Da, sa plazma keksom i šlagom. Pošto su maline, znači uspela je. Da. A sad da nazdravimo i da uživamo u svemu po redu. Uzdravlje. Živeli. Živjeli. Uzdravlje. Živjeli. Posle celog dana osjećam se kao da sam ovde domaći i mislim da to mnogo govori o tome kako ste nas ugostili. Ono što posle boravka kod vas želim da poželim našoj zemlji je da se i drugi poput vas, Branislava, vrate u Srbiju i naprave ovakve božanske seoske turističke bajke. Vi ste potvrdili da je kod kuće ipak najbolje. Definitivno. Stvarno ste primer kako treba da izgleda pravo etno domaćinstvo gde svaki gost može da uživa do mile volje. Da. Čuvajte priču koju ste napravili i koja doprinosi održavanju naše tradicije. Želim vam da budete još uspešniji i da zajedno istrajete još dugo u ovom poslu, baš u inat Babarogama. Hvala vam, trudit ćemo se. A mi ćemo se potruditi da uskoro ponovo skoknemo do vas. Što pre. Vidimo se. Vidimo se čim pre. Čekamo vas.